Maja Marinković otkrila da joj je Osmakčić najbolji frajer u kući, pa priznala da joj Viki neće smetati kad uđe u zadrugu, jer se muvala sa carem. Oko za oko, zub za zub. Deluje mi kao dobra devojka, ali se i ona mešala u moj odnos sa Filipom, tako da ja neću prezati kad uđem ako se meni nešto bude radilo, rekla je Maja. Maja Marinković je rekla da će biti burno kada uđe u zadrugu 5.